Zdravo. Hvala ti puno što Hvala si došla. Hvala tebi na pozivu. E, ovaj, kaži mi, ko sam je zbirka, zbirka pesama? I donela sam ti. E, daj, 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 daj samo da evo malo... Evo izvoli. Zapravo, donela sam ti tri knjige. Znači, ovo je Kaži mi ko sam. Evo ga. Ovo je Prethodne živote ptica, a dobio si novu knjigu Marka Tomaša, Stihovi iz automata. E, dobro, sad ćemo da pričamo o toj poeziji. Međutim, da se, aj samo malo da se nastavimo na ovu temu. Dobro. Video sam malo pre kako ovaj, mimikom ovaj, komuniciraš sa vestima koje stižu i koje nas okružuju i o kojima mi pričamo. Čini mi se da u nekom trenutku sam imao ideju da ti malo previše svih ovih saznanja o čemu se radi, šta se dešava, koji je novi poredak, koji je stari, jer mi, i zašto je to tako kad si ti u pitanju? Pa ne znam, možda sam bila koncentrisana na naš razgovor. Aha, dobro. Ali su to sve stvari koje mene zanimaju. Naravno, ne pratim onoliko koliko sam pratila ranijih godina. Naime, ja sam bila od onih koji su kupovali skoro sve dnevne novine, nedeljnike, stalno sam tražila u štampi to nešto, upoređivala različite stavove, različite mišljenja, a onda je naše štampano novinarstvo jednostavno propalo, mislim, malo je kvaliteta i sad sam više orijentisana na nedeljnik Vreme kojem sam onako verna decenijama. Pravim selekciju zato što novinarstvo se na neki bizaran način pretvorilo baš onako golu propagandu. I onda, recimo, ako pratimo ovaj rat u Ukrajini ili bilo koju temu, ali ajde da kažemo da je rat u Ukrajini baš onako ogledni primer te strašne propagande, po nekim, ako pratite određene medije, Ukrajina je pobedila, ako pratite druge, Rusija tek što nije, puno je raznih scenarija i priča kojima se manipuliše, a strašno malo je baš onako što se kaže činjenica, odnosno nečega u što bih mogla da poverujem kao u besprekorno tačno prenetu istinu šta se dešava gde na terenu. A ako se onda bacimo na naš domaći teren, pa onda je potpuno jasno, mislim... Da ništa nije jasno. Pa ne da ništa nije jasno, nego da je odvratan stepen političke propagande, odvratan je stepen izvrtanja smisla onoga što ljudi govore, onoga što misle. Čovek nešto kaže, to potpuno se onako kroz medije izvrti u nekom drugom kontekstu i to je očigledno. Mislim, neki ljudi koji gledaju određene kanale, ako se uključuje neki drugi, kao da žive u nekoj drugoj stvarnosti, neko živi u raju, neko živi u paklu, mislim, nekako taj realitet nam izmiče kroz objektivno novinarstvo. Ali ono što moram da kažem, kao neko koga to zaista zanima, taj fenomen, a to je bez obzira na pripadnost određenim medijima, svuda postoje novinari koji su novinari i postoje oni ljudi koji nisu dostojni tako da se uopšte nazivaju ili brukaju novinarsku profesiju u onom tradicionalnom lepom smislu, piši i radi u interesu, u javnom interesu, u interesu građanina. A mislim da kod nas mnogi rade u ogoljenom interesu određenih političkih, finansijskih grupacija. Jasno. Postali smo svesni da su mediji instrument politikanstva ili neka politika. Ono što je to donelo da apsolutno gledaoci nemaju poverenje, pa čak i kad pristaju na jednu stranu ili na drugu, uglavnom se nekako implicira manje ili više, ma ko zna šta stoji iza toga. Ali ja mislim da je baš poenta u tome da postaneš toliko sluđen i nepoverljiv, da digneš ruke i da kažeš mene to uopšte ne zanima. A to je pogubno. Ako tebe prestane da zanima ono što čini tvoju sudbinu, ono što čini tvoj život među drugim ljudima, naravno da mi kao pojedinci ne možemo da utičemo na sve moguće stvari i da taj moment odgovornosti u nekom trenutku zaista prestaje zato što se ne pitaš ni za šta. Ali postoji čitav nivo problema koji te se i tekako tiču. Mislim, ne znam da li svi ljudi u ovoj zemlji, ako ne gledaju baš određene programe, znaju šta se dešava vezano, na primjer, za Rio Tinto. Kako su ljudi informisani oko svih tih ekoloških protesta koji zapravo i nisu samo ekološki. Jer ekologija, to što se dešava u određenim zemljama, konkretno kod nas, ta devastacija prirodne sredine, devastacija životne sredine, socijalnog života,
To je ipak deo politike, to je deo političkog programa, zato što se kači na ekonomiju. Prema tome, priča o ekologiji nije priča samo mi volimo šume, mi volimo zdravu životnu sredinu, ona se neminovno dotiče toga pa kako je moguće da se u ime nečijeg profita toliko devastira jedna zemlja. Pritom, ljudi koji se bune bivaju programski proglašavani za neznalice, za neprijatelje rudarstva, za neprijatelje modernizacije, neprijatelje mosta, neprijatelje prosperiteta, neprijatelje svega živog. Samo nikako niko da nam objasni kakav je to prijateljski čin dovesti Rio Tinto, zagaditi ne za godinu dana određenu životnu sredinu, nego uništiti čitava sela, uništiti život ljudi, uništiti prirodu. Mislim, i kod nas se postoji jedna tačka u kojoj prestaje svaki smisleni razgovor. Obično kažu, treba pustiti stručnjake da kažu svoje mišljenje. Pa stručna javnost je rekla šta o tome misli. Stručna javnost je to rekla na skupu u SANU, mislim, i na mnogim drugim skupovima. Dakle, dobro se zna u ovoj zemlji šta arhitekte misle o devastaciji grada urbanističkoj, odnosno o nepostojanju zapravo urbanističkog nekog plana smislenog. Zna se šta misle biolozi, šta misle hemičari, šta misle ljudi koji se bave rudarstvom, šta misle o svemu tome, ali nekako uvek se kaže sačekat ćemo šta će struka da kaže. Struka je odavno rekla šta misli i ona je u suštini na strani onoga što i građani misle koje te teme zanimaju. Jasno. Ja sad... Ja, Boško, uveo si me u ozbiljnu temu. Ne, pa, ali treba, zašto ne razgovaramo? Dobro. Sada i jeste ideja da treba i stručno lice da kažu što o tome misle, da se sastanu na nekoj debati. Da, ali ovde smišljeno decenijama potiskivano i omalovažavano mišljenje struke. Mislim, prvi put je ova vlast mahala strukom kad smo bili baš onako akutno u vreme COVID, onda je bilo šta struka kaže, šta struka kaže. A kad smo na planu, na primjer, arhitekture, zagađenja, nema šta struka kaže, pošto struka kaže isto što ja. Evo ovih dana postoji baš pritisak što se zagađenja tiče, pa ćemo da vidimo šta to implicira i kako. E sad, kad je već to... Da, ali stvarno je bez veze to kad kažu šta kao zagađenje Beograd, ali Beograd je, ne znam, na 73. mestu ili od Beograda je zagađeni Zagreb, Sarajevo, pa to je nesreća za te gradove. Menjamo se, kao što je nesreća i za nas. Pa naravno, mi smo nekoliko puta bili najzagađeniji grad na planeti i to u vreme kad se ne greje, znači kad nema grejanja. Bili smo zagađeni u vreme korone, kad ljudi su sedeli u kućama, nisu ni vozili automobile. Dakle, o čemu se radi? Nešto se dešava. Mislim, neka nam neko kaže, neka nam se obrati ministarka ekologije, pa neka nam kaže zašto smo ove. Da, ili neke stvari mogu da se poprave filterima. Nije samo stvar u tome kao građani su krivi zbog individualnih ložišta. Pa i ranijih godina smo imali individualna ložišta, pa nismo bili u ovoj magli otrova. Da. A svi dišemo isti vazduh, s tim što neko može da misli, aha, ja u kući imam 5 cepter prečišćivača vazduha, pa ću sebi i porodici oporaviti pluća, a kad dođem na radno mesto i tamo me čeka jedan prečišćivač, a baš šetaću po Dedinju ili ne znam, po Košutnjaku i Senjaku. Mislim, o čemu pričamo? Jasno. Vazduh nam je zajednički kao i voda, a mi izgleda baš imamo talenat da za ono što nam je dano kao vrednost koju moramo da čuvamo, da negujemo, to je sam život, da to uništavamo bez pardona i mislimo, e pa neće baš nas zakačiti ta neka opaka bolest kao posledica devastiranja životne sredine. Da, lepo si nas uvela u ovaj razgovor. Ali, ti si mi postavio mračne pitanja. Jesam, da, ali ko će ti kažem, i upravo na ove teme često puta ljudi kažu ja ovog trenutka ne mogu ništa, mogu da apelujem, mogu da dignem glas, mogu da napravim pritisak, ali sa druge strane nešto možemo danas konkretno, a to je da napravimo sebe da budemo bolji. Danas je Međunarodni dan tolerancije. I nekako se ovde nadovezem na ovo pitanje, mi više nemamo poverenja ni u koga. Nemamo poverenje ono što nam se kaže, negde imamo strah i negde imamo distancu i odnosu na ljude i odnosu na okruženje u kojem jesmo. I to nas negde stavlja u poziciju da postajemo možda i netolerantni. Pa, o netoleranciji možemo da pričamo na više nivoa. Na više nivoa, ja sam... Možemo da pričamo na osnovu nekog ličnog iskustva, onog sa čime se susrećemo u našem svakodnevnom životu, a možemo da pričamo o toleranciji na jednom višem nivou, odnosno
koliko se radi na tome da ne budemo tolerantni. Kako se netolerancija smišljeno proizvodi. Kako? Pa evo, na primjer, poslednji baš veliki primjer je bio vezan za Pride. Dobro. Znači, postoji taj jedan dan u godini, postoji mjesec dana pre tog jednog dana u godini kada se dogodi ono neverovatan izliv raznoraznih oblika mržnje, netolerancije, nemanja želje da se razume problem o kojem se govori i sve se fiksira i nekako koncentrišu taj jedan dan. Taj jedan dan prođe, sva ludila onako i mržnje se ispolje u raskošnim dimenzijama i onda se kao slegne. I onda kao čekamo godinu dana da opet sa različitih strana rovova istupimo sa argumentima, odnosno negacijom bilo kakvog smislenog argumenta. Dakle, kako neko može da govori o tradicionalnim vrednostima kad je jedna i u ime tradicionalnih vrednosti da želi neslobodu i veći stepen nesreće drugih ljudi samo zbog različite polnog senzibiliteta, ne mogu govoriti o opredeljenju jer te stvari čak nekad nisu ni stvar slobodnog izbora, nego su prosto stvar tako si se rodio, jel, rodila. I onda razmišljamo ljudima u tom nekom širem smislu. Mislim, krajem 19. veka, recimo, Lav Nikolajević Tolstoj, Herman Hesse, znači, postojala je jedna peticija od kraja 19. veka do, recimo, 20. godina 20. veka, kada su veliki svetski pisci bili potpisnici peticije za, tada se to zvalo, treći pol, odnosno za treći način ispoljavanja ljubavi. Među njima je i Lav Tolstoj. Lavom Tolstojem mašu ljudi koji misle da imaju neku kopču sa Rusijom, sa ruskom književnošću, tradicijom, ruskom mišlju i tako dalje. A ne znaju recimo taj podatak. Da, ali čak i da to stavimo sa strane, pošto je to nešto, to je toliko vruć krompir, ali... Pa nije vruć krompir, to je recimo, to je mjesec dana kada testiramo tu vrstu, kako kažem, slobodnog... Ja u jednoj pesmi imam stih za mržnju, kod nas za mržnju ne postoji kolektor, nešto, ona se slobodno izliva u naš životni prostor i od javnih ličnosti, od strane javnih ličnosti političara i od anonimnih ljudi. Dakle, mi zaista imamo problem sa samokontrolom, pod broj 1, samokontrola, odgovornost za izgovorenu reč, odgovornost za postupanje, ne postoji nikakva kazna za to što ljudi vređaju, lupetaju, mislim, pogledajte našu skupštinu, mislim, toliko se danas priča o ženama, o rušenju patriarhalne paradigme, ja sam htio da vratim na to što je to nekako očiglednije. O 300, a onda vidite jednu ženu koja vređa drugu ženu. Mislim, znači, problemi su mnogo složeniji, mnogo su dublji i mi se u suštini kao ljudi razlikujemo upravo po tome kakve ideje zastupamo, kakve stavove zastupamo i šta činimo da ovaj svet i život oko nas bude bolje. Ako povećavamo stepen nesreće, mi povećavamo stepen zla. Jasno. Ako činimo ovaj svet boljim i otvorenijim... Ajde da te pitam, da li samo prividno ovaj svet postaje bolji? Jer evo, sad mi, na primjer, toliko pričamo iz emisije u emisiju i o toleranciji i o nasilju u porodici i o tome... O vršnjačkom nasilju. O vršnjačkom nasilju, o ženama kao nečemu što treba da se izmesti iz tog patrijarhalnog frejma u onom lošem smislu, ne u onom dobrom smislu. Dobro, pošto i žene podržavaju patrijarhat. Jasno, a čini se u stvari u tim problemnim situacijama i po broju toga svega što se dešava, da se ništa ne menja. Da se suštinski ljudi... I to ne treba da bude, ovo ne treba da bude statement, ovo treba da bude samo kao napomena. Ne, ne treba da prestanemo, treba da se promenimo. Pa dobro, mi demokratiju razumemo kao, želimo da je razumemo, kao nekakvo mnoštvo različitih mišljenja i toleranciju prema različitim stavima, osim prema onima koji nisu negatori života kao takvog, mislim na nacizam, mislim na fašiste i tako dalje. Ali mi smo nekako iz tog demokratskog programa, iz te želje da stvorimo demokratsko društvo, mi smo stigli do toga da smo mi postali društvo oštro iskopanih rovova i rovovskih pozicija. I ja mislim da je to stvar
da to ima veze sa tim kako nas Evropa tretira, šta toleriše, šta ne toleriše, kakav je naš odnos prema nama samima. Sigurno si čula šta nam nameća, mi ne želimo, mi smo drugačiji. Pa znaš šta, ja nisam za to da se prihvata sve što dolazi, samo zato što dolazi iz Evrope, jer mislim da je Evropa prilično politički obezglavljena, bar ovo što ja gledam od korone pa na ovamo. I nemam taj idolopoklonički odnos, nego mislim više da imam zdravorazumski. Bilo bi bolje da i drugi ljudi i da nam... Znači, bilo bi dobro da u javnom diskursu uvek postoji objašnjavanje da bismo razumeli zašto je nešto dobro, a nešto loše. A ne da komuniciramo floskulama. Mora Evropska unija, ili mora Rusija i Kina, ili mora ovako. Zašto nešto mora? Ajde da pričamo bez vatre, bez mržnje. Pa, mislim da su nam potrebni razgovori, da ne režimo, da ne urlamo, da ne vređamo, da ne isključujemo ljude kao državne neprijatelje. Onda taj prostački jezik, taj... Banalnost. Banalnost. Mislim, sve ovo čemu ja pričam, mislim da smo već 1000 puta to rekli. Ali javna reč nema težinu. Zato što je moment javnosti precrtan. Kod nas postoji monolog kao dominantna forma već decenijama. Znači, jedan čovjek, jedan mikrofon i hajde. I obraćamo vam se sa jedne očinske, superiorne pozicije na osnovu čega? Na osnovu funkcije. Da. Ono što, evo, sad si me navela na pitanje. Ti kažeš, kaži mi ko sam. A negde mi dolazimo u pozorište da nam i ti kažeš ko smo. I iz koje pozicije ti kažeš kaži mi ko sam? I kome se obraćaš kad kažeš kaži mi ko sam? Ogledalo ispred sebe, nekom prijatelju preko puta tebe, nekom stvarnom stanju nas kao jedinki u ovom okruženju ili kome? Samo spoznaj ili kome? Sve zajedno. Sve zajedno. Sve zajedno. Pa to je i razotkrivanje. To je razgovor sa samom sobom, onako najintimniji, najdublji. To je moja želja da razgovaram sa tobom, da ti kažeš šta misliš o pesmi i šta si doživeo. To je razgovor sa svetom u kojem živim, sa mnoštvom nekih fenomena koji prolaze kroz mene. To je mnoštvo raznih emocija i stanja. Mislim, poezija je intima, to je uvek ispovest. Bez obzira kakvu formu vi nađete da neko priča umjesto vas, da se stavite kao poziciju nekog lika, neke druge žene ili u svoje ime, to je uvek dijalog. I ovaj naziv, kaži mi ko sam, je baš dramski, baš je pozorišni. Jeste, jeste. I sa druge strane, kad kažeš poezija je intima, meni se nekako čini da je suštinski intimna stvar. Jer srećeći se sa tim da svako od nas je nešto pripisao. I onda kad pripišeš nešto u prozi, pa to iščitaš, pa je to tako. Ali kad nešto pokušaš da uskladiš sa time da to izgleda kao neka lepa pesma, to je mnogo dirljivije da pročitaš i mnogo si lomljiviji pri tome. Ko je tebi, je li ti neko rekao od nekih ljudi koje ceniš? Jer ono što sam pročitao, da se desilo u trenutku nekih mjesec i po dana. Dva, tako. Dva, da si napisala 60 pesama. Da je od tih 60, 49 ovde. Kako se desilo? I ovo je knjiga koja se desila posle koliko godina od prve? Posle 20 godina. Prva knjiga je bila 1994. godine i to su 90. Znači, to je Misterija srećnog kontrabasa. Onda 2002. izlazi Života ptica, s tim što sam ja govorila da je to knjiga sa dva lica, jer s jedne strane je Misterija srećnog kontrabasa. To ti kažem, vrlo duhovito odštampana slova. Da, sve je to koncept, naravno. I knjiga sa dva lica, a i to, i Života ptica. Potražite ovu knjigu, pa ćete, evo, možete i ovako da pogledate. U svakom slučaju, Tanja ništa ne prepušta slučaju. Da, i onda te knjige više nije bilo u knjižarama. I zanimljivo je da ja 20 godina, zapravo malo manje, nisam ni želela da se ponovo štampaju te pesme. I kao da sam imala neki odnos ranjivosti, da bih pričala priču u pozorištu, svoje pozorišne priče, jer sva moja koncentracija zapravo bila, mislim, profesionalna, kreativna, usmerena na pozorište, kao da sam želela da se odvojim od ovog dela sebe.
A onda se valjda i to poetsko izlilo u sve moje predstave, u to kako rešavam određene scene, postavljam likove, čulne slike i tako dalje. E onda to što se dogodilo, verovatno je, mislim i meni je to neobjašnjivo. Mislim, ja nisam profesionalni pisac koji piše svakog dana ili svakog drugog dana, kao što mnogi, mnogi pisci imaju tu vrstu drila, pisati stalno. Ja nisam iz te ove priče. Jesam pisala proteklih decenija, ali to su bile dramatizacije i adaptacije dramskih dela i pisala sam određene beleške, ali nije bilo realno, nije bilo te vrste nadahnuće, jer svo moje nadahnuće bilo je u pozorištu. I onda se desilo nešto, valjda sam se i umorila, a postala i onako sebi nesnosna u toj ogorčenosti nekoj, zbog mnogih stvari koje su u pozorištu dešavaju. I to sam pročitao, ajde ispričaj to našim. Ne, ne, ali baš me to je stvarno, znaš, mi se često zadesimo u situacijama da nekako odemo na predstavu, pa vidimo sad taj trud, rad, kvalitet, glamor i tako dalje, i onda mislim, blago tim glumcima i rediteljima, pa vidi kako oni lepo stvaraju, lepo žive, kako je to jedan udoban život koji ostavlja prostora da budeš i kreativan, da budeš dobar autor, a ti ovdje kažeš da si počela knjigu da pišeš baš iz tog više nepodnošenja situacije, da čekaš sljedeći posao, a da on ne dolazi i da strepiš kada će doći. Pa to je tačno, to je moja lična priča, to ne mora da važi za neke druge moje kolege, ali ja mislim da druge, za sve glumce važi, pričali smo za njih. Ali za glumce sigurno da, to su ti mjeseci čekanja, da li će se nešto dogoditi, realizovati, jer zaista u pozorištu, pa i na filmu, mislim, to su umetnosti u kojima zavisiš od drugih, na neki simboličan način ti dobiješ dozvolu za postojanje, kreativno postojanje. Tu su velike pauze, ukoliko si neko kao što sam ja, da javno pričaš na razne teme što misliš, da tamo gde radim se borim za profesionalizam, da nisam konformista. Ja za sebe, sebi laskam i kažem, Tanja, nisi konformista. I mnoge stvari koje sam u životu rekla u intervjuima ili ovako u razgovorima, i koje su se ticale ne kritike nužno pozorišta. Najmanje sam kritikovala pozorište, naprotiv, više sam kritikovala politiku i društvo koje ugrožavaju razne aspekte normalnog funkcionisanja u polju kulture. To te sve košta. To te sve košta i jednostavno meni se smučilo to što predstave nisu egzistencijalna lična karta umetnika, odnosno mene, pozorišne rediteljke. Jer, izvini, nije normalno da imaš predstave kakve sam ja postavljala, koje publika gleda i deceniju. Mislim, u jednom trenutku je bilo 10 igrajućih mojih predstava, koje su nagrađivane, koje su pune, a da sam ja, da nisam zaposlena u Narodnom pozorištu, ja ne bih imala hleba da jedem. Znaš zašto? Zato što posle uspeha tih predstava meni niko ne okrene telefon i ne nudi mi novi angažman, nego prođu meseci, pa ako se desi. I tako sam ja, bez obzira na sve uspehe, sve predstave kojima smo mi ovdje pričali. Evo sad, u posljednje vreme, Nora, Lutkina kuća, pa onda Balkanski špijun. Pa evo, spomenut ću samo neke. U Narodnom pozorištu postoje 4 igrajuće predstave, to je Zli Dusi Dostojevskog, to sam radila i dramatizaciju i režirala, to je predstava iz 2011. godine, znači ona je 10 godina na repertoaru pozorišta. Onda sledi Ivanov, to je predstava iz 2016. godine, potom Balkanski špijun iz 2018. i Nora 2021. Znači to su predstave koje su dobile i super kritike, išla na festivale i imaju užasno uzbudljiv život kod publike, što je najvažnije. Ali namjerno sam rekla ove tri aspekta. Znam da ćeš možda, jer je manja... To je narodno, opričamo narodno. Ovo je manja predstav, moja omiljena je Venera u Krznu. Jo, Venera, ali Venera... Ja nekako moraju gledalci da je spoznaju, da nekako taj naslov nema veze sa samim Krznom i nema veze sa nečim abstraktnim. Vezane za partnerske odnose i za jednu
izmenu dominantnih uloga, spozna i samoga sebe u celom tom odnosu i molim vas, pogledajte to. A moram da vam kažem, evo mi vam poklanjamo za svaku predstavu u Vuku. Kupite jednu kartu, dobijete jednu besplatno, pa možete da povedete koga god želite. I da pomenemo gospođu ministarku koja se od 2013. godine sa Goranom Jeftićem igra na sceni Buhe, pa su onda tu bile predstave u Vuku Poslednja Venera u Krznu, pre toga su bile Iluzije. U Nišu su Šopalovići, Putujuće pozorište Šopalović, u Rijeci gospođa ministarka. Jesam još nešto zaboravila. Da Bog da te majka rodila u ateljevu. Da Bog da te majka rodila, da, naravno u ateljevu. Dakle, to su moje žive predstave. A smučila sam se verovatno sebi zbog nemoći da nešto zaista promenim, što nisam bila u stanju da promenim svih ovih godina, a to je da dođem do nekog momenta izvesnosti. Da, radit ću. Da te pitam samo, šta bi sada volela da radiš? Pošto čeka nas Ljubinko Drulović, idemo u Manamu, svetsko prvenstvo u fudbalu, ja i ti polako idemo prema kraju razgovora. Šta bi ti bilo onako baš gušt da sada radiš u pozorištu? Evo, ako gušt bi mi bio da neke glumice i neki glumci da idemo okolo i pravimo naše performanse i čitamo poeziju, govorimo poeziju. Odnosno, ovo je samo uvod u to nešto što ću ja da pravim, a naravno strašno se radujem predstavi koju ću raditi u Narodnom pozorištu, dakle u pozorištu u kojem sam zaposlena. To je jedan poljski komad, zove se Naš razred. To je najznačajniji poljski komad u poslednjih 40 godina i upravo se bavi tom proizvodnjom mržnje. To je zapravo priča kako su Poljaci uništili svoje Jevre. O jednom zločinu je reč, ali to može se dešava i dešava se na raznim mestima kugle zemaljske i radit ću jedan projekat koji je ubio mog oca. To je po romanu Edvarda Luja, francuskog pisca. Naša ga publika zna po predstavi Tomasa Ostermajera, Kratka istorija nasilja, a Buka objavljuje njegove romane. Ovaj nije još uvek, ja mislim, objavila. Ja sam ga čitala u Hrvatskoj, u hrvatskom izdanju. Eto, to ću da radim. Znači, to su dve stvari za koje znam da su sigurne, ako je išta na ovom svetu sigurno. Da, ja bih volao da što pre vidimo nešto u pozorištu što si ti radila. Uvek to nailazi na dobar prijem kod publike, na različite komentare. Tako je. Pobuđuje različite komentare, što mislim da je potrebno. Ja mislim da je to smisao. Mislim, ja bih se plašila i uvek se plašim svega što je unisono, što je jedno. Mislim, svako će imati... Sada se setio Dude Glit kao brata u Balkanskom špijunu i to je delirium, oduševljenje kad se pojavi. Tako da uvek u svakoj tvojoj predstavi postoji jedan onako kvrc ili zarez koji tera publiku da razmišlja da je bude lepo. To je smisao pozorišta. Pozorište je agora. To je mesto gde preispitujemo sve i gde ne smiju da postoje tabuji, gde jednostavno na slobodan, umetnički, kreativan način treba pretresti sve što čini život čoveka. To je unutarnji njegov život, a i svi antagonizmi koji čine taj napeti odnos čovek-društvo. Jel ti se ne čini da je poezija ponovo nekako kucnula na vrata popularnosti? Imam utisak da, često smo pričali pre izvanog starog vremena, pa je to izbaciš novu pesmu, kao novi singl da si izbacio. Ovoga puta, evo sad ta zbirka pesama Milene Marković doživala svoju promociju za šire narodne mase u Narodnom pozorištu u mjuziklu Deca. Inače, oni sladokusti poezije znaju da bi oni Ninovu nagradu. Da, to je roman poema i Milena je dobila za to Ninovu nagradu, a Irena Popović-Dragović je napravila fascinantnu predstavu. Znači, to je apsolutno ono totalno pozorište iz muzike kako se rađa drama. Mislim, fenomenalna predstava i svakako treba da pogledaju. A ovo si mi donela? Da, to je Marko Tomaš, izdavačka kuća Lom decenijama postojano objavljuje poeziju pisaca iz Srbije i pisaca iz regiona, iz Slovenije, Hrvatske, BH, Makedonije i tako dalje. Bez obzira što se nekada mislilo, poeziju je neisplativo. Mislim, ona svakako ne može da konkuriše onima koji objavljuju neke gigamega hitove, ono, Patnja noći i tako dalje. Ali puno godina već postoji nešto što se dešava u Beogradu na nivou kao nekog klubskog života, a to je kada su
kada Marko Tomaš čita poeziju, kad čita Milena Marković, dođe strašno puno ljudi kao na rock koncert. I to pričamo pesnicima izdavačke kuće Lom, ili Ognjenka Lakićević, ili neki drugi. A to se dešava i po nekim drugim mestima, ne znam, u Poletu, u Cetinskoj. Mi svakodnevno imamo neke nove autore ovde. U KC gradu, mislim, ljudi jednostavno žele da čuju, mislim, reči i da uspostave neku emocionalnu razmenu. Prosto da se osete da žive i da je to smisleno zajedno s drugim ljudima, sa rečima koje imaju nekog smisla. Ja sam ovo, evo sad sam dobio, počeo sam da čitam, nešto sam malo zagrebao negde, moram da vam kažem da mi jako prija. Ono što sam video u nekoj prošlom gostovanju, ne nikako da se čita o emisijama, neću, a gledaćima preporučujem da nabave svoj primjerak. Kratko, imaš ikakve ambicije prema navijanju u sportskom žargonu, naša reprezentacija u Kataru? Bili smo jako uspešni u posljednje vreme. Jel pratiš uopšte sport? Znaš šta, ja pripadam onoj generaciji kad se naša košarkaška reprezentacija osvajala svetska prvenstva, a sve smo to slušali oko radija. Da. Čije od 70. godina. I da, ja sam znala kad gledam recimo nastup naše reprezentacije, pa začujem himnu Hej Sloveniji, da mi krenu suze, nagonski mi krenu, refleksno krenu suze. Gledam Đokovića, gledam tenis, ne gledam snuker. Sada ti kažem, aha, pa to je sad ovaj sport. Gledala sam naše odbojkašice. Pa si fudbal gledala, to te pitam. Ma ne, to me uopšte ne zanima. Ljubinko Drulović te sad sluša. Uopšte me ne zanima fudbal. Što bi me zanimao? A gledaj, pa kako da te ne zanima? Imamo priliku da možda budemo šampioni sve. Stvarno? Pa da. A možda će ti trebati za neku narodnu predstavu. Otko znaš, negde da implementira. Pa ne znam, nešto se ne ložim na fudbal, pogotovo od kad su... Ne znam, okej, hvala ti puno. Ne, da mi pitaš to teško pitanje. Ovo je sve bilo lakše od ovoga. Hvala ti puno što si bilo... Otkud su zapravo ti navijači zatrovali celu tu priču navijanja. Ti sa te strane gledaš. Dobro, prihvatam obrazloženje, a sada pričam sa našim drugom Ljubinkom koji se nalazi u Kataru. Ja ću samo da mi režije podsjeti koji grad je u pitanju. Manama. Znao sam da zvuči slično kao nešto, pa da ne bi pobrkao. Jedva čekam da pričam sa njima, jer upravo kažu neki čelnici država, fokusirajte se na sport, nemojte da razmišljate o svemu tome što nije u skladu sa onim standardom ljudskih prava i navika koji je u svetu, a uglavnom se to nekako fokusira na LGBT prava i na prava radnika koji su gradili, jer kažu da je uloženo ne znam koliko miliona, milijarde više nego u Rusiji, ali je poginulo nekih 6,5 miliona ljudi dok je to gradilo. O svemu tome pričamo. Pa da, imaš i kod nas temu izgradnja nacionalnog stadiona, mislim i toliki milioni koji će otići u ovoj osiromašenoj zemlji gde pre svega treba nabaviti te silne filtere da ne živimo u dušegupki i da zaista ne umiremo zbog zagađenja vazduha. Evo, toliko o futbalu i nacionalnom stadionu. Ajmo, idemo na džingl Ljubinko Drulović. Juče je izašla pesma za našu reprezentaciju. Ona je malo pre rekla Hej Sloveni himna, a ja se sjećam one Plavi napred, plavi Jugoslavija. A nadam se će naučiti i ovu našu, jer sada stvarno ima potrebe da je znamo. Dobro, pa naravno, ja sam pričala o mojim sećanjima kad sam bila...